Radovi tokom leta, eto ja ću da vam skrenem pažnju na nekoliko stvari. Znači prvo ću da vam skrenem pažnju na važnost dobrog žičenja ramova, odnosno prvo na kvalitet saća. Dešava se, znači šta je važno? Ako nije dobar kvalitet saća, odnosno ako se lepo ne, kod dodavanja satnih osnova, ako se lepo ne žiči, a šta to lepo žičenje, bukvalno najbolje je armirano saće, uvek je bolje vertikalno nego horizontalno, iako ide horizontalno, kod Adam Blatove mora da idu 5 žica, kod LR 4 žice i da prva žica bude blizu malo rastojanje satonoš jer vuče veliki teret. Ako se desi da se ovde razvuču ćelije, onda imate problema. Recimo, vidite ovde kako je razvučeno ćelije i tako dalje. Šta se dešava? Dešava se, recimo, približava se paša i sad tu ima venac meda. I sad mi, ako su lepe ćelije, mi uzmemo veljušku, otvorimo, pčele to pomere i matica zaleže i čim je leglo do letvice, pčele odmah idu u medište. A ako su ćelije izvučene, istegnute, nisu pravilnog oblika, vi možete da otvarate koliko god hoćete, one će ponovo med i ponovo zatvaraju. A ako imate venac gore, onda će one teško da prelaze, mnogo teže prelaze u medište i možda dođe čak i do rojenja da ne pređu u medište. Postoje sad pčelari način da ih izvuku u medište, izvlačenjem ramova ili bilo šta drugo, ali veoma je važno da budu dobro žičeno i da bude dobro saće i pogotovo da taj gornji deo, ta gornja zona se ne dozvoli da dođe do izvlačenja, znači saće. O rojanju smo to malo pre ispričali, o dodavanju matice smo ispričali, u toku leta kod celjena, sad mi imamo tamo kad je jača paša, takozvani nalet. Kod slabije paše toga nema, ali da ovo je slikano što na pčelinjak je pozadi, a jedan pčelar non stop za Bagremovu pašu dovozi ispred kamion sa pčelama. I sad u jačim pašama gde je veći unos dnevni, pčele kada se vraćaju, oni ostavljaju med na najbližu košnicu. Pa imate, ako je u redu košnica, onda krajnje košnice imaju više meda, recimo to se dešava na suncokretu, na Bagremu, tako da o tome treba voditi računa. Nikad ne treba neko ispred vaših košnica da stavlja košnice, odnosno bilo bi dobro da neko stavi iza vaših košnica, onda bi njegove pčele svratile u vaše ostavljene. To je u Vojvodini, na suncokretu, na Lipi, na Bagrem nema u Vojvodini, ali ovamo desi se da se ljudi do izginuća posvađaju oko toga, to je jako važno. I čak i kad su vaše pčele, recimo ja sam jednom selio, pa bile su u redu i sad moj zet koji nema mnogo iskustva, on otišao i pogledao, jao, kaže, one dve krajnje, one dale mnogo meda, znaš. Upravo je to, ako je paša na toj strani, onda kad se one vraćaju, one stavljaju u prve košnice i ja sam, znajući to odmah na te dve krajnje, stavio po više nastavaka, jer skupile su više meda. Znači, o tome treba voditi računa. Sad, oko rojenja. Mislim, tu nema nešto što treba ja mnogo da vam pričam, ali ono što ja doživljavam kao predavač, kad dođe taj period veštačkog rojenja, tad samo zvoni telefon. I sad kaže, jao, imao sam grabež. Pa šta si radio kod pčela? Pa juče sam razrojavao. I danas se desio grabež. I to je masovno. Znači, manje iskusni pčelari, to je masovno. Da vidimo prvo kako to otprilike razrojavamo. Radi se o razrojavanju na pčelinjaku. Najbolja mogućnost ako razrojavate da formirane rojeve ocelite najmanje 5 km dalje, da tamo budu mesec dana i da posle toga vratite i onda će sve da budu u redu u tom domenu. Ali ovde, kad je na pčelinjaku, pa evo, ja sam pokušao to malo ovako da prikažem. Znači, imamo košnicu koju smo otvorili, koju hoćemo da razrojimo, imamo praznu košnicu i treba da dobijemo 2 roja. Sad je tu varijanta da imamo matice kupljene ili proizvedene, ili da nemamo, da one same proizvode, ali tad dobijemo najgore moguće matice.
Znači, ako bi one same proizvodile, onda bi bilo najbolja možda mogućnost da se prvo bezmatiči, pa kad bude zatvoreni matičnjaci, da se onda izvrši ova podela, jer ako mi razrojimo, postavimo da same proizvode matice, onda je tu i slabije hranjenje, i slabije grejanje, i manji broj pčela i tako dalje. Znači, apsolutno govoriti o tome kao nečemu da treba tako raditi je pogrešno. Sad, kako je ovde došlo do, znači, izvadili smo prvi ram sa medom, premestili na novo mesto, onda smo dodali na novo mesto jednu satnu osnovu i sad idemo dalje. Pošto je drugi sa cvetnim prahom, medom i tako dalje, mi smo njega pomerili, onda idemo dalje, sve dok ne dođemo do legla. I sad kako ide? Poenta je da podelimo u dve idealne polovine. Znači, kako smo počeli da pronalazimo leglo, mi smo do satne osnove stavili jedan ram legla, drugi ram legla, još jedan ram sa medom smo stavili sa druge strane, tako da ponovo, kao što je ovde bilo sa strane med, cvetni prah, pa leglo, tako i da ovde bude med, pa jedna satna osnova, pa leglo, pa onda opet med ili cvetni prah, da to uklopimo, da opet bude isto. E sad, kad mi to podelimo tako po pola-pola, pčele koje su se zatekle u tom novom roju vraćat će se nazad. Pošto se vraćaju nazad, a one su pune meda, one kad dođu nazad mora da kažu, da otplešu ples odakle su donele, a onda ove druge kreću za njima na to mesto, pljačkaju novu košnicu i eto ga grabež. I masa neiskusnih mladih pčelara, ja kad dođu ti dani, onda me samo non stop zove, ja grabež, ja šta da radim, i onda je veliki problem. Grabež ne može lako da se spreči, u tim slučajima ne može da se spreči. Jednostavno onda mora da se vrati nazad i tako dalje. Sad tu treba obratiti pažnju na nekoliko stvari. Prvo, da moramo, pošto se desi da veliki broj pčela se vrati na staro mesto, onda ovde ostane bukvalno mali broj pčela. I onda to ne može ni da pokrije leglo, ne može da greje leglo i onda se desi da zahladni leglo i da strada leglo. Znači, da se to ne bi desilo, prvo mora o tome da vodimo računa, znači moramo osim podele brojčano ramove, da odavde bare do 2 rama istresemo mladih pčela koje ne znaju da se vrate, znači jednostavno ih istresemo, one ne znaju da se vrate i na taj način smo izvršili neku nivelaciju. Drugo, važno je da zatvorimo leto bar nekoliko sati, obično zelenom travom ili novinom, da one kad dok progrizu novinu, za to vreme se društva smire i neće baš to, još ako to bude u nekim pobodnenim satima, onda je utoliko još bolje. E sad, šta je sa maticom? Ako imamo gotove matice, onda je bolje maticu odmah dodavati u kavezu novi deo, jer tamo je više mladih pčela, pošto će stare bukvalno da se vrate, onda i maticu će pčele da prime. Ali ako nemamo maticu, nego razrojavamo ovako, onda je bolje uvek da stara matica ide na novo mesto, jer će ona tamo da organizuje odbranu i manje šanse da se desi grabež, a da ove, pošto imaju izletnice, proizvedu maticu, mada uvek je ta matica loših kvaliteta. Znači, tu ima nekoliko tih stvari o kojima vodimo računa, a najbolje je da podelimo to na pola, kako sam rekao, i da nove rojeve ocelimo najmanje 5 km i da posle mesec dana ih vratimo. Drugo, mi tamo imamo neko tržište paketnih rojeva, znači posle bagrema, ako se ne sele košnice i nema paše, onda može da se prodaju paketni rojevi, to je standard 1,2 kg sa maticom, znači sistem je, ovo vam pričam da eto malo neke stvari znate da se ne desi u toj lošoj trgovini ili da nekom nešto loše uradite ili da od nekoga kupite da vam je podvalio, znači kutija se meri tara, ona mora da bude zamrežena sa 2 strane zbog ventilacije, da ne bi došlo do ugušenja, ona se meri, piše se tara, na to se tresu još 1,2 kg, meri se i dodaje se matica. Matica se dodaje najbolje da bude pustena među pčele, ali ako je to neki, ima tamo trgovci koji kupe, ne znam, 20, 30, 50, pa onda jednom daju 5, drugom 5, tako i dele po tamo nekim mestima, onda matica mora da bude u kavezu, ali postoji opasnost da se pčele skupe oko kaveza i da ona bude ugušena. Tako da uvek je bolje kad je matica slobodna i da tako ide s kavezom, a
Ovaj pčelar, recimo, konkretno ja sam ranije, pošto ako ne selim, a posle bagrema nemam ništa, onda meni to, ja kažem, gladna usta. Jer mi se dogovorimo na 1,2 kg, ali kad on dođe da kupi, ja mu dam i 1,4 kg, 1,5 kg, on gleda, pa kako ti to daješ, ja kažem, pa to meni gladna usta. Kako gladna usta? Pa one ništa mi ne donose, samo jedu, će da mi pojedu i ovo što su skupile. Tako da na taj način, ako smanjim taj broj, dok matica nova pronese, ona stigne za zimu ponovo da dovede društvo onako kako treba. Sad ćemo nešto da kažemo oko matica. Što se tiče matica, ja neću da polemišem, niti ima razloga. Najbolje matice su duplim presađivanjem. Znači, presađivanjem, sad tu ima i enter aparat i drugo te stvari i o tome, znači, za ozbiljnu proizvodnju matica tu nema nikakve dileme, to je to. Međutim, ako se radi o nekim manjim pčelinjacima sa manjim brojem, gde mi nismo vični, odakle ta priča? Čovek koji je mene učio da pčelarim, on je i tad imao mnogo godina, umeđu vremena umro, ali on meni kaže, ma ja se slažem, ja sad čitam non stop literaturu i non stop ga pitam, pa kažem, šta vi mislite o duplim presađivanjem, šta mislite o ovome, šta mislite? On kaže, dobro, slažem se ja da je najbolje duplo presađivanje, ali ja kad uđem u udruženje pčelara, ja vidim najviše sedi glava. A za duplo presađivanje treba sigurna ruka, treba dobro oko, pa kako će taj sa sedom glavom da ima tako stabilno da presadi? Nego kaže, daj da mi proizvedemo maticu da bude od jednodnevne larve, veoma važno da bude od jednodnevne larve, a da ne bude presađeno. I sad mi on dao neke ideje, ja ću vama da probam znači za neki manji pčelinjak da bude jednodnevna larva i da ne bude presađivanja. Znači, ovo je jedan ram sa izgrađenim žutim saćem. Znači, ne satna osnova, nego izgrađeno saće. I sad njega pripremamo. Uzmemo nož i sa jedne strane 2 cm očistimo ćelije i stavimo ovako letvicu. Znači, letvica se stavlja ovako, sa strane se pričvrsti sa 2 eksera. I dole na 1/3 još jedna letvica i opet se pričvrsti sa 2 eksera. Takav ram se dodaje ili u izolator da matica nosi ili u centar legla, ali mora da znate kad je matica zanela. Znači, ako ste ga dali ujutru, uveče gledajte, ili ako ste ga dali uveče, ujutru gledajte, da mora da znate da li je noća zanela ili danas, znači kad zanela. S jedne strane će matica da zanese po tim ćelijama, a sa druge strane, gde je letvica, tu može da zatvorite, ne mora, ali može da stane. Kad matica zanese, recimo, ako je danas zanela, onda je 3 dana jaje, 4. dana je jednodnevna larva. Znači, 3 dana ništa ne diramo, 4. dana dolazimo, vadimo taj ram, uzimamo nož i odsecamo to parče i izbacimo. Odsecamo ovo drugo parče, izbacimo, odsecamo treće parče, izbacimo. Šta je ostalo? Ostale su ove 2 letvice. Ali te 2 letvice sa druge strane, sa ove strane, imaju puno jednodnevnih larvi. Tako. Znači, 4. dana je, znači kad smo izvadili one zaležene, ostale su 2 letvice, kada okrenemo, po tim letvicama su jednodnevne larve. Uzmemo palidrvci i malo razredimo, da ne budu posle matičnih jednog do drugog, i kako je ovo pričvršćeno na 2 eksera, mi ga samo okrenemo za 90 stepeni. Kada okrenemo za 90 stepeni, šta je sad tu? Jednodnevne larve na 2 letvice bez presađivanja. Mislim da sam jasno objasnio. A tu malo treba ipak iskustva za to. Jednom treba probati, pa će već drugi, treći put da uspe. Šta je poenta? Poenta je ovde mora da ima još jednu satnu osnovu da bi gore imao neki držač, da bi mogao da se posle matičnjaci da se lepo iskoriste. Sad, ovo što smo izvadili, ovaj deo što smo izvadili, bacili, u stvari ne treba ga bacati, nego ga treba sačuvati i seću trake. Trake su od po 2 cm. Znači, one su pune jednodnevnih larvi. Njih možemo još iskoristiti da bi od njih proizveli matičnjake na sledeći način. Pripremamo jedan ram, običan ram sa 2 letvice i pričvršćeno sa ekserima s jedne i s druge strane. Na te 2 letvice stavljamo one trake od 2 cm. Kako ih stavljamo? Znači, stavimo dozgo 2 trake, znači isečene na 2 cm širine, i to tako stavimo
malo palidrvcetom proredimo i stavimo ih ovako klasično kao što je bilo. I kad stavimo u košnicu, posle sat, dva, pčele su sve to zalepile. Kad one to zalepe, tu letvicu koja je bila ovako, okrenemo ovako. Znači, kad okrenemo ovako za 90 stepeni, sad su ćelije gor i dole. Ovo što je gor, one će da hrane i bit će zatvoreno kao radilično, a ovo što je dole, one će vući matičnjake. To sve pod uslovom da te ramove dodajemo u obezmatično društvo, to se podrazumeva. E sad, ja sam tu i možda već malo pre sam propustio da kažem, znači da tako pripremljene ramove sa tim letvicama, sa jednodnevnim larvama dodajemo u obezmatično društvo. Ta reč u obezmatičeno društvo navodi na jednu dilemu. Kad odemo sad na pčelinjak i idemo od košnice do košnice i kažemo ova radi, ova radi, ova radi, ova ne radi, znači nešto nije u redu, verovatno nema matice. Pa čekaj, ako nema matice, ona ne radi. Pa kakvo je to društvo koje slabo radi i koje proizvodi maticu? Ono, ako slabo radi, onda tu maticu, taj matičnjak slabo hrani, neće bude dobrog kvaliteta. Zato se savetuje da se matice proizvode uz prisustvo matice. U literaturi imate dosta toga kako se proizvode uz prisustvo matice, a ja ću otprilike da probam nešto da vam ukažem. Znači, izabrali smo društvo koje će da odgaja matice, izvadili smo jedan ram, našli smo maticu, izvadili smo ram i njega smo prebacili u drugu košnicu. Samo taj ram, znači sa pčelama i sa maticom. Ovo je sad obezmatičeno. I ako tu dodamo sad onaj ram sa onim letvicama, sa jednodnevnim larvama i bude obezmatičeno, one će da vuče. Bez problema. Ali mi kažemo, pošto je obezmatičeno, one slabo rade, kad nosećaju maticu, izgubit će radni elan, neće da budu te matice dobrog kvaliteta. Da bi bilo dobrog kvaliteta, mora da imaju osjećaj matice. E sad, da bi imale osjećaj matice, mi možemo to ovako. Znači, dole stavljamo maticu, onu koju smo izdvojili, stavimo matičnu rešetku i ovo stavimo gore. I pošto one ne osjećaju maticu, osjećaju dole niže, one će gore da vuku matičnjake, ali taj broj će da bude mali, 2, 3 matičnjaka. Mi nismo zadovoljni, mi hoćemo više matičnjaka. Ta 2, 3 će da budu idealne, će da budu odlične matice, ali mala količina. Da se to ne bi desilo, onda se radi sledeće. Kad se doda taj ram sa letvicama, prvo se odvoji na stranu sa žičanom mrežom, znači taj ram sa letvicama, sa žičanom mrežom, da prenoći. Za to vreme će one da povuku veliki broj matičnika, da započnu, samo dovoljno da započnu. I onda sledećeg dana to stavljamo sa žičanom mrežom preko ove matice koje smo odvojili. Naravno da ćemo ovde da dodamo još neki prazni ram, možda ram sa medom ili nešto, da ne bude baš samo ovaj jedan dole, ali iz neke druge košnice. I kad smo to stavili sa žičanom mrežom i postalo nekoliko sati da se ponovo miris izjednače, onda pomeramo tu žičanu mrežu i stavljamo matičnu rešetku. Šta se sad dešava? Sad one gore nastavljaju da vuku matičnjake uz prisustvo matice. A zašto? Sad će tu, one su već započele veliki broj matičnjaka i neće da ruše. To što imaju maticu nema nikakvih problema. Započete matičnjake pčele ne ruše uz prisustvo matice. Znači, važno, ali ako smo pre toga uz prisustvo matica, one neće mnogo da započnu. Ako je odvojimo, znači, jednu noć da one započnu, onda dalje neće da ruše. Kad će da poruše? Kad se matičnjaci budu zatvoreni. Kad matici budu zatvoreni, bit će i porušeni. Znači, vi nekoliko dana računate kad dođe do zatvaranja i pre toga maticu jednostavno sklanjate, odnosno sklanjate ovaj deo, ali je važno da tih nekoliko dana pčele dobro hrane matičnjake, ako je uz prisustvo matice, onda je bolje radno raspoloženje i bolje rad. Kad matičnjaci budu gotovi, treba ih raspodeliti u oplodnjake i da se oplode. E sad, kad su u pitanju oplodnjaci, u jednoj knjizi, a to je Josip Belčić napisao, on kaže, ja sam dobio na poklon i kupovao mnogo matice i bio nezadovoljan.
ja dodam tu maticu, posle 10, 15, 20 dana, mesec dana, ona bude smenjena tihom smenom. I ja sam, kažem, mnogo razmišljao o čemu se radi i kod svih tih koji su mi davali ili otkupovao, ja sam pitao kako su sparene, kako proizvedene i došao sam do zaključka, samo da vam kažem, Josip Belčić je bio predsjednik Saveza komunista u Hrvatskoj. Pošto je mnogo volao pčele, bio na tako jakom mestu, on je formirao, odnosno uložio je u Hrvatsku institut pčelarstva i bukvalno taj institut došao do nekih zaključka, a njegova knjiga, možda i najbolja knjiga na ovim prostorima, je ona zlatna knjiga od Josipa Belčića, tako da bio je neko ime u SFRJ vezano za pčelarstvo. Sad on kaže ovako, on je došao do zaključka da te matice su razlog njihove tihe smene je sparivanje u mini oplodnjacima. Pa on kaže ovako, svi vi koji ste gledali, otvarali košnice sa maticama koje nisu sparene, videli ste da ih pčele teraju, da ih jure, da je grizu, da je teraju na sparivanje, a ona se krije, beži, zavlači se u ćelije, krije se iza zaperaka. Ako je to normalno društvo i matice se sparaju u normalno društvu, onda to traje nekoliko dana, 4-5 dana, pa onda matice budu isterane. A ako je to mini oplodnjak sa šakom pčela i tako dalje, onda je pčele isteraju već drugog dana. Koja je razlika? On kaže, ako ona beži 4-5 dana, a priroda nije to uradila bez razloga, priroda je uradila sa razlogom da ta matica bude fizički spremna i razvijena pre parenja. Moj otac, ne znam, kad je imao krave, on kaže, ovo tele, odnosno junicu, neću da pustim da se pari dok se ne razvije da bude krupna krava, pa tek onda. Znači, ovde matica tih 4-5 dana fizički se razvija, to beženje kao ono deca kad rade vežbe, znači da bi se razvijala i onda posle toga kad izađe da se pari, vrati se bez problema i bude dobra matica. Belčić kaže, u ovom slučaju kada su mini oplodnjaci, pčele ih isteraju brzo i ona se dobro spari, ali fizički bude nespremna i onda se vrši u velikom broju tiha smena. Eto, to je jedino kod Belčića sam pročitao, ali treba imati u vidu da možda i tu ima istine i da imam ipak mnogo primedbi na te matice i na ta sparivanja. Sad sam ja tu vidio sve i svašta, recimo jedna varijanta sam vidio ovako, znači oplodnjaci, pošto u oplodnjacima ne sme da se dodaje sirup, već samo pogače, onda je ovo pogodno, regulatorom se reguliše da se puštaju pčele ili matica ili da pčele mogu da se zatvore, da se preseljava, matica na oplodnju da se pusti, da se zatvori ili bilo šta drugo, lako je dodavati pogače unutra, a gore ovaj deo kako se poklapa, znači jednostavno leseonitom, odnosno linoleumom, pazite, linoleumom se pričvrste 2 letvice i malo se doda za početne satne osnove i onda se to pokrije. Kad pčele izvuku sać i matica zaleži i tražite maticu, onda samo izvadite poklopac, savijete linoleum, oni započeto saće sa pčelama se razvrne i vi lako nađete maticu i jednostavno je uzete. Video sam recimo kod čoveka u Pirotu, preko 100 ovakvih oplodnjaka ima, njemu je ovo oplodnjak. On jednostavno ovde napravi jedno malo leto, dole na dasku poređao, gore isto zatvara linoleumom i on na to da trese pčele, zatvori linoleum i kraj. Znači, u suštini ništa to nije bitno, bitna je jedna količina pčela. Sad, Apicentar u Beogradu sa Kulinčevićem i sa njegovim kooperantima, oni ne dozvoljavaju oplodnjake da i budu manji od 2 LR-a. Znači, veličina oplodnjaka mora da bude najmanje 2 LR-a. Obeležavanje matice, sad više to nije problem, nekad je bio problem, znači, ali tehnika je sad, ja sam godinama koristio ovako, znači od ove kinder jajeta odsečem obli deo, izvežem neku mrežicu,
otprilike 2-2,5 mm i sad jednostavno kad na ramu nađem maticu, ja ovom mrežicom je samo pretisnem, učvrstim je i flomasterom je obeležim i odmah je pustim. Znači, bez mnogo otvaranja, hvatanja, zatvaranja i tako dalje, znači jednostavno se obeleži. Mnogi hoće da čuvaju matice tokom leta. Matice, pogotovo stare matice, kad ih promene, recimo imate 30-ak društva koje hoćete da zamenite matice i sad hoćete neko vreme da čuvate te stare matice. Tu nema nikakve potrebe za tim, ali ako hoćete, mogu da se čuvaju u kavezima, znači poređuju se u kavez. Da li je to 10, 20 ili 30 matica, sasvim nije važno, stavite ovako u ramove i dodate u normalno društvo koje ima maticu. Čuvate ga 10-15 dana, ako ste tamo negde treba da intervenišete, možda intervenišete bez problema. Kavez se pravi na sledeći način. Znači ima veliku rupu, to je otprilike ovako rupa, kavez je otprilike 5-6 cm, kockica, ima rupu za žičanom mrežom zatvorenu s jedne i s druge strane, da pčele ne mogu da uđu kod matice. Odozgo se ubaca matica i zatvara čepom. Znači, matica je unutra i ona nema izlaz, a kroz žičanu mrežu je pčele hrane. I takvih 20-30 poređete u ram i ram stavite u normalnu košnicu, sve njih će pčele da hrane bez ikakvog problema i vi možete jedno 10 dana, 15 da ih čuvate, a ako eventualno hoćete negde da intervenišete, mada od starih matica nema neke koristi, ali dobro. Dodavanje matice, sad kad dobijete kavez sa maticama i treba da ga dodate, ja prvi put kad sam dobio, ja sam razmišljao, odnosno ja sam u onih 50% koji misli da treba da se otpuste pratilje. Drugi 50% misli da može da se dodaje i bez otpuštanja pratilje. Međutim, ako kaže da druge pčele su neprijateljski raspoložene prema matici, a naročito prema tuđim pčelama, onda je manji procenat ako se ne puste pratilje. Ja sam mislio da je to lako, prvi put kad sam dobio onaj kavez, ja sam mislio, ja ću to prstom i ja ću, otvorio sam rupu i sad prstom da pustim pratilje, međutim, pčele uopšte nisu zainteresovane da izađu, a matica je prva koja šije i koja će da izađe i jednom momentu matica pojavi glavu gore, ja da pritisnem, ću otkinem glavu, ja zadržim prst i ona odlete. I ja istresem one pčele, ali ja sam sad poražen u tom smislu što sam izgubio maticu, ali i dalje ne znam kako ću ostale da pustim. I ja se onda setim, uzmem kavez na kavez i matica cap pređe, dobro je, onda stresem tale i sad za svaku sledeću taj kavez, znači treba samo imati jedan prazan kavez ili pustiti jednu da ode. Drugo, sad to dodavanje. Sva literatura i svi savjeti idu u smislu obezmatičite društvo, dodajte kavez sa maticom, da ona progrize onu hranu pogaču i da budu puštene. Međutim, meni to se čini teško u smislu što treba nekoliko puta da otvaram košnicu i ako je to veći broj društva, onda mi to veliki posao. I mene je stari, taj Agaton koji me nauči da pčelarim, on me naučio, znači ovo je kada je nekad pisano i crtano 2005. godine, u toku dana povučem staru maticu i stavim ovde gde je hranilica, stavim jednu letvicu, zatvorim letvicu. Pred mrak, ja imam spremljene matice, jednu po jednu maticu stavim u čašicu sa malo retkog meda. Šta to znači? Ako je med gust, dodaš malo vode i promešaš. Ona čašica je najbolje plastična, ona za 25 grama meda. Maticu iz kaveza pustim da padne u tu čašicu, u taj med, malo levo i desno da se dobro umaže i onda polako pomerim tu letvicu i čašicu poklopim i zatvoram košnicu bez nekog uznemirenja. Šta se dešava? Pčele bi likvidirale maticu, a one je likvidiraju tako što prave klube oko nje i što je guše. Ali kako će oni da naprave klub i da uguše nešto što je umazano med? I one počinju da ližu taj med i bukvalno dobiju feromone i bude primljena, odnosno nema nikakvih problema, bit će bez problema primljena. Sad, ako hoćete da budete sigurni, možete uveče da postavite nešto ispred košnice i ako je ne prime u uslovima kad pčele ne prime maticu na bilo koji način da dodajete, ona će noću da bude mrtvo izbačena. Meni se to u životu samo jednom desilo. Ali ja sad
bio iznenađen time što se nisu primile, ja brže otvorim košnicu i unutra nađem još jednu. Šta se desilo? Ja sam znao da je loša, ali znao i one da je loša. Pa je smenile tihom smenom i imale 2 matice. Ja dođem, otvorim, povučem staru, dodam novu, ali nisam znao da ima druga. Znači, postoji i ta varijanta i da na to treba ipak obratiti pažnju. A ako se desi da tokom rada držite ram ili bilo šta i matica leti, samo se sklonite i sačekajte, ona se odmah vraća. Matica jede matičnu mleč, ona je teška i teško leti. U životu samo 2 puta lako leti, kad se pari, kad se roji. Zato što joj pčele ne daju matičnu mleč nekoliko dana pre toga i ona jede med se sintetiše u glikogen, glikogen daje snagu i ona samo tad uspeva da lepo leti, da se vrati. Kad se desi ovako da ona prhne, da odleti, ne može da leti, to je umara i ona će da napravi mali krug i da se vrati. Vi se sklonite, ostavite sve otvoreno, minut, 2 i ona je tu. A ako se desi da zatvorite košnicu, onda ste izgubili. U košnici može da imate 2 matice, a može da imate i više. Znači, evo je 1 matica, evo je ovde još 1 matica. Ali može da imate i 5, i 6, i 10 ako hoćete. Nije problem uopšte. Radi se o starim maticama. 2 matice stavite u jednu činiju, najbolje je bela činija, i pustite. I one odmah idu jedna prema drugoj i odmah prave zahvat, borba na smrt. Vi spremite palidrvce ili čačkalicu i odmah ih razdvojite. Ne dajte će da pogine jedna. One ponovo jedna prema drugoj, vi ponovo. Ako i treći put razdvojite, više nema borba. Pustite je slobodno na ram sa pčelama, neće da ima problema. A malo vam 2, vi dajte još 2, na isti način. Pa još 2, zašto? Matica u glavi ima da mora da se bori za život. Kad izađe, mora da se bori. Kad je završila tu borbu, više to je završeno. I možete imati koliko hoćete matice, ali od toga nemate nikakve koristi. Pazite, odmah da znate da vi najbolje je da imate jednu dobru maticu. A evo zašto. Ako imate jednu maticu i oko nje, sad se postavlja pitanje, da li sve zavisi od matice ili zavisi od pčela koje je prate. Recimo, imali smo mi prvi profesor u SFRJ pčelarstva, Bogoljub Konstantinović iz Kruševca. I sad, kad god mi imamo skup, on je dolazio tamo kod nas na te skupove, bio gost i sad bio je neki ručak, on je ovako sedeo na sredini, preko puta 2 ženske pčelarke, a on bio ovako jedan šmekera, bio veliki i ženskaroš i sve, i odmah počeo da deli komplimente i on kaže, a vas 2, pa vi ste naše matice, znaš, odmah kompliment. I sad ide priča, ručak, a on profesor, mi pitamo ga sve i svašta. I prošlo pola sata, jedan pita, je li profesore, od čega zavisi koliko će matica da snese, koliko će novog legla? Da li zavisi od njenih karakteristika ili zavisi od pčela koje prate, jer treba da očiste ćeliju, da hrane, da ugreju to, sve to. A on zanet tim odgovorom kaže, matica, to je glupo stvorenje. Mi onda svi usmeji, kaže, odmah da ste se izvinili koleginicom i tako dalje. A on je htio da kaže da maticu niko ništa ne pita. Matica da bi dobro nosila mora da ima dobre karakteristike, u smislu broja cevčica i tako dalje. Ali sve zavisi koliko će nju da hrane. Što više pčela mladi koji njoj daju što više matične mleči, ona će više da položi pozadi jaja. A što više mladih pčela koje će da očisti ćelije, da spremi da ona ima gde da položi, da hrani to, isto znači zavisi jedno i drugo. Kada se vratimo na ovu priču, ako vi hoćete da imate 5 matica, a imate jednu dobru, znači ta jedna i sad nju prate, recimo šta ja znam, 15.000, 20.000 kućnih pčela koje to čiste, hrane i tako dalje. A vi ste uveli drugu, pa treću, pa 5, onda tih 25.000 mora da se podele na svaku po 5.000. I ako neke od njih nisu dobre, bukvalno se gubi u toj raspodeli. Znači, i uvek treba da imati jednu i nema potrebe za nikakvom drugom eksperimentisanju. Međutim, ako imate u toku leta više matica, do jeseni će da ne stane, u zimu će da uđe jedna. Jer kako nestaje hrana,
tako one se eliminišu po jednu i onda na kraju ostane jedna dobra. Matica trutuša ili lažne, znači matica trutuša ona koja nema više kvaliteta da nosi kvalitetno jaje, pa nosi sve više neoplođenih jaja, i lažne matice, one koje, to su pčele, u stvari nisu matice, koje nose više jaja, odnosno dođe jedna pa snese, pa dođe druga, pa dođe treća, i vi ako imate više jaja u jednoj ćeliji, onda znači da ima lažne matice, pogotovo nema legla, i tu ne bi trebalo da spašavate, to bi trebalo odmah rasturiti. Ima tu neki sistem, jer ja ne bih gubio vreme kako da se to spasi, međutim, to je veća šteta nego korist. Ako ima lažne matice, onda se radi samo o starim pčelama i tu nema iskorišćavanja, jednostavno to treba rasturiti. Ja sam pre 2 godine operisao kičmu. Zato sam našao u sliku kako pravilno, kako nepravilno se diže teret, a pošto mi mnogo dižemo teret, treba voditi računa i malo se sačuvati. Znači, kad uopšte dižemo nešto teško, treba voditi računa o tome. Sakupljanje propolisa, ako se bavite time da vam to donosi neki prihod, da pravite kapi, da prodajete, onda u redu. Sve drugo nije u redu, iz razloga što je to najteži posao za pčele. Pčela koja skuplja recimo vodu, nektar, cvetni prah i tako dalje, ona non stop ide, ostavi, vraća se, i non stop radi. Pčela koja skuplja propolis, prvo ako ode, a napolju je hladno, pa odišlo na neki pupoljak kod recimo topole ili tako dalje, da ima dosta propolisa, ili neka daska vaša koja je ostavljena u pčelinjaku, pa ima propolisa, ona došla da očene, a ono hladno, pa ona se muči, jadna, muči, ne može, a padne joj šećer. Ona se vraća u košnicu, jer će da padne u nesvest, bukvalno će da strada. Ona se vraća u košnicu, uzima med, diže šećer i ponovo dolazi da nastavi. A ako je donela u košnicu, druge je primaju, uzimaju i ona dobija voljno, tako prevedeno. Znači, ona se odmara. Jedini posao gde pčela se odmara posle obavljenog posle sakupljanje propolisa, što znači da je iscrpljujući posao rad oko propolisa, i ako se ne bavite time, povedite računa da se, ako su vam recimo košnice sa puno pukotina i tako dalje, da bolje je kad su košnice nove, cele, dobre, da ona što manje se iscrpljuje na propolisu. Sad kad je u pitanju varoa, tu imamo nekoliko stvari. Ajde, ovde je jedan grafik koji ću ja da objasnim. Ovaj grafik je vezan za nešto što se desilo za ovih 30-40 godina. Mi smo najveći broj pčelara i najveći broj godina unazad smo tretirali dimljenjem. I to smo tretirali u nekom roku 4-5 dana, kako pisalo proizvođači i tako dalje. Međutim, nisu sve varoe iste. Neka izađe i zadržava se recimo 4 dana, neka 3 dana, možda neka i kraće. I mi smo, postupajući po tom upustima tih proizvođača, mi smo bukvalno za ovih 30, 40, pa i boga mi sad je već skoro i 50 godina, mi smo eliminisali varou koja se duže zadržavala, a bežala nam varoa koja se kraće zadržavala nazad. I posle toliko godina, karakteristike sadašnje varoe je da se manje zadržava nazad, tako da o tome ipak treba voditi računa i kad se pravi taj raspored i kad se uopšte primenjuju lekovi, ali glavno ono što sam hteo i na početku da vam pričam, mi trpimo velike štete od lošeg tretiranja varoe, a sad tu da dodamo i viruse. Virusi su nešto što u Evropi se teško otkriva. Postoje nekoliko laboratorija koje otkrivaju viruse na pčeli, ali ako otkrijemo viruse, mi nemamo lekove protiv virusa, tako da opet nam to ništa ne znači, ali imali smo, da kažem, godinama ili decenijama unazad praksu od kako postala varoa, od kako smo dobili varoa ovde kod nas, da svi oni koji su tretirali pravilno protiv varoe nisu imali problema ni sa virusima. Zašto to kažem? Zato što smo imali
slučajeva u jednom mestu da neki pčelar bukvalno strada maltene sa svim, celim pčelinjakom, dok drugi nije imao gubitke maltene ni jednu košnicu. Pazite, nije virus sad neki koji kaže ovaj mi se sviđa, pa neću da ga diram, a ovaj mi se ne sviđa, ja ću njemu da upropastim. Kad smo pitali šta je ovaj uradio, čime je tretirao, kad je tretirao, onda smo došli do zaključka da je on pravilno, a da je ovaj drugi napravio greške i trpeo štetu. I mi smo kao predavači, pčelari uglavnom pisali i pričali o tome da je važno pravilno i na vreme tretirati protiv varoa i da nema problema ni sa virusima. Pre jedno 5 godina Nemac Ritter, koji je broj 1 za bolesti, došao na sajam u Beograd i on je rekao jednu novu stvar. On je rekao, virusi nisu opasni dok ne prođu kroz varovu. To je pre neki dan u Beogradu potvrdio Bihler, ali dobro, to smo još pre 5 godina čuli. I on kaže, vi sad istretirate i gledate u vašim košnicama, nigde varoje nema, a pčele ne stadoše. Pčele imaju sad 2 varijante da ne staju. Jedna da se ono kasno izroji da napuste košnicu, u smislu prirodne borbe, da prekinu leglo i tako dalje. A druga varijanta je da izađu i ne umeju da se vrate, gube orijentaciju. I za vrlo kratko vreme vi imate bukvalno prazne košnice, imate cvetni prah, imate med, ali nema pčela. Znači, to su te varijante. E sad, vi istretirate, nema varoja, pčele ne staju, znači da su virusi napravili štetu. Iz tog razloga, savjet je da se rano tretira protiv varoja obavezno. E sad, je tu razni problemi. Ali da malo sad se vratimo na ovaj grafik. Ovo je grafik koji se pominje u svakoj literaturi i da probamo da malo neke zaključke izvučemo na osnovu njega. Znači, januar, februar, mart, pčele, sve više legla, sve više. U maju i junu ima najviše legla u košnici, najviše pčela, da bi od pola leta pa dalje počelo da pada i tako dalje, da bi u zimu opet ušlo sa mnogo manje legla, odnosno manje mnogo pčela. Za to vreme, kad počne sad varoa, ona non stop se više struku uvećava i kad dođe 1. avgust, količina varoje u odnosu na količinu legle je znatno veća, u leglo ulazi po više varoa, oštećuju leglo i štete su takve da to leglo, odnosno te pčele koje su zimske pčele, su loše kvaliteta i bukvalno one ili stradaju do zime ili u toku zime, ali bukvalno nemamo dobar kvalitet. I sad svi udžbenici, sva literatura, sva predavanja su 1. avgusta obavezno tretirati pčele protiv varoje, jer količina varoje je mnogo veća od količine legle i nastaju štete. Da se to ne bi desilo, mora to da uradimo. Ali mi godinama zadnjih imamo loše leto, a vi već tu još i više od nas, zbog podloge, znači kamena podloga i veća suša, toplija leta, uticaju na veću sušu i onda se desi, recimo mi smo preprošle godine imali posle bagrema 8 kila pad vage. A Boža Petrović iz Beograda pokojni, on je imao jedan stav, ja sam ga nazvao kao Božino pravilo, kad vaga padne 2,5 kila zbirno, obavezno prehranite pčele, da ne bi došlo do slabljenja društva, jer ako prestane unos, pogotovo ako nema cvetnog praha, matica smanjuje polaganje, matica prestaje da nosi. Ako dođe do smanjenja polaganja jaja, umesto da ide onom, on ide ovom funkcijom, onda presek se ne desi 1. avgusta, nego u julu, pa čak i u junu. I vi kad tretirate 1. avgusta, pa ste zakasnili 15-20 dana, onda je već kasno. A ako se desi loša godina, onda je mnogo već šteta. 1. avgust mora da se tretira u normalnim godinama. 1. avgust je u lošim godinama zakašnjen. I onda imate praznih košnica koliko hoćete do nove godine. Znači, sad su problemi. Sad diskusija problematična. Jeste, ali mi smo na paši. Pa mi ovde imamo crni med, pa imamo hrastovu medljiku, pa mi imamo medište. Znači, sve su to sad problemi. Tretiranje mora da bude rano nečim što nije hemija. Znači, bilo da su to neke kiseline, bilo da su, znači, recimo, ja koristim timol. Ja čim izvadim bagremu med, odmah koristim timol. Apigard je odličan po tom pitanju, još timol ne može lepo da se kontroliše kao Apigard, ali Apigard je skup. Ali dobro, znači nešto od toga. Ono što daje novu nadu, i mislim da će već u toku ove godine da bude bez problema, pošto prošle godine je to korišteno u nekom manjem broju, je oksalna sa glicerinom.
Kruševljani su ga kupili u Vranju na sajmu i svi koji su kupili, Grk neki je prodavao, taj oksalna sa glicerinom je prvi put prikazana u Istanbulu na Pimondi, filteri su italijanski, pa se na filter nabaca oksalna sa glicerinom koja se kuva na 70 stepeni i tako dalje. Međutim, ovaj već je ima u prodaji, znači taj Grk je prodavao kao napravljeno, gore u Beogradu, doduše on je nije prodavao, on je delio po 10 komada kao opitna sredstva. Šapcu